Jedna od najpopularnijih youtuberki na svetu, Jenna Marbles, nedavno je dobila svoju voštanu figuru u muzeju Madame Tussauds u Njujorku. Srpski youtuberi još uvek nemaju globalnu slavu, ali imaju armije svojih fanova. Cile je jedan od njih. Ćao, Cile. Ćao. Čim se ti baviš? Živim u Pančevu, upravo sam napunio 26 godina. Ja to bavim se YouTube-om, snimam, trenutno imam skoro 200.000 subscribera. Pre toga sam se bavio sa mnogo toga iz sveta tehnologije i eto, na kraju sam završio ovde. Ti si YouTube zvezda? Pa ne mogu da gledam sebe tako, ali eto, možda. Ćao, Cile. Ćao. Kad možda se slikaš sam? Može. Evo me nazad. I jel ovako svaki dan? Pa, da. Pogotovo ja sam onako blagosloven činjenicom da je osnovna škola odmah preko puta moje kuće. Tako da, onako, imam vrlo, vrlo zanimljive odlaske do prodavnice. A jel to tvoja publika, deca koji su osnovna škola, otprilike koji je uzrast onih ljudi koji te prate? Znači, meni se dešavalo da me zaustavljaju bukvalno deca od 7 godina, znači ono, momci, devojke, ljudi, dede, bukvalno recimo jedan deka u pošti me zaustavio i ja sam mislio da u stvari meni njegov unuk prati i onda ja sam iz razgovora tako posle skapirao da u stvari on mene gleda. Ali ono, ajde kažemo, neka najpopularnija demografija je možda tako osnovno srednja škola. Ono. Da li ti negde možeš da napraviš neku ono paralelu, šta je to što ta neka nova mlada publika osnovna škola, šta je to što oni vole da gledaju na YouTube-u za razliku od nečega, ne znam, što gledamo mi stariji 30 i plus? Mlađi u suštini više vole nešto što je vezano za gaming, znači gameplay, vidite, da. To je možda njima više zanimljivo, dok je malo starijima možda zanimljiv neki review nekog novog uređaja. Šta ti najviše traži ljudi da snimaš? Pa to je to malo zanimljivo, budući sam kanal za tehnologiju, ali najviše mi traži da snimam nešto smešno. Znači neke skečeve, ali naravno ja kad pravim skečeve, vezano se opet za tehnologiju, bar nekako. Da li postoji nešto što bi se moglo nazvati nova YouTube scena u Srbiji? Pa da, postoji, dakle, jedna onako već poveća YouTube zajednica od, pa sad ne znam koliko tačno ljudi, ali ono, ima nas nekoliko koji imamo veliki broj subscribera koji redovno snimamo. I ono, rekao bih da je to sada u nekom ono, najvećem razvoju, ono, taj razvoj se sada trenutno dešava najviše. Jel živiš od YouTube? Da. Jel to realno u Srbiji? Kao što vidiš. Kako možeš da objasniš to što se napravilo uopšte scena tih mladih YouTubera? Možda je televizija već dosadila ljudima, ovo je nešto novo. Dakle, mi ipak, kako kažem, kakvi smo u tim klipovima, tako smo i uživo. I onda se ljudi više poistovećuju sa nama. I pitanje koje je vjerojatno trebalo ti postaviti na početku, kako ti je uopšte palo na pamet da kreneš da snimaš na YouTube? Pa ja još davne sad, već 2007. kada sam ono, provalio YouTube, meni je bilo fascinantno to što ti svoje sobe možda napraviš nešto da vidi ceo svet. I onda, eto, 2008. sam dobio svoj prvi brzi internet i tada sam odmah krenuo da snimam i eto, došlo je dokle je došlo.